Ljudi su govorili da dolazi samo onima koji su nečisti, onima koji ne drže do higijene, reda, čistoće. Prali bi pragove, otvarali prozore, iznosili vodu pred kuću, ne zbog verovanja, nego iz straha. Kad bi neko naglo oboleo, bez simptoma, samo pao u krevet i počeo da venej, svi bi šaptali, čuma je ušla u kuću. Stariji su znali, čuma nikada ne dolazi sama. Prvo šalje znakove. Psi noću zavijaju bez razloga. Mleko se ukiseli iako je sveže. Ogledala pucaju bez dodira. U kući nestaje miris života, ostaje samo ustajali vazduh, težak, kao da ga je neko već udahnuo i vratio sa sobom. Deka se bude uplakana, govore da su vidjela belu ženu na prozoru. Ako bi neko pokušao da je dozove, makar šapatom, rizikovao je sve. Govorilo se da ona čuje. Da njen sluh prodire kroz zidove, kroz snove, čak i kroz molitve. Ljudi bi govorili, ne prizivaj je, jer ćete čuti. Ne gledaj je, jer će te izabrati. A kada bi nekoga, samo jedan pogled bio je dovoljan. Kejo bi je video, više se nije budio.